Danas je 6. avgust, dan rudara, i zato ćemo ovu emisiju za njih početi sa Drugovi rudari srećno. Danas, sutra, uvek. Kada u ovom svečanom danu obeležavate nove radne pobede, u godini jubileja partije, odnosno Saveza komunista Jugoslavije, SKOJ-a i revolucionarnih sindikata, svima vama, slavljenicima iz prve, druge i treće smene, što iz srca zemlje vadite tone bakarne rude, posvećujemo narednih 45 minuta. Reči druga Tita, dajte ovoj zemlji što više bakra, bila je i bit će za vas misao vodilja tokom svih dosadašnjih i budućih velikih radnih uspeha. Sa ponosom slavite vaš današnji praznik. Uspešno ste realizovali šestomesečni proizvodno-financijski plan, ruda je u ovom periodu otkopana sa bogatijim sadržajem metala. Drobljenje i flotacija radili su bez zastoja, pa je Borskoj topionici na dalju preradu dato oko 4.500 tona bakra u koncentratu više od planiranog. Ovog puta zanimalo nas je šta radite, kakve probleme imate, kako provodite slobodno vreme, jednostavno kako živite. Posetili smo pogone rudnika bakra Majdanpek i o tome su nam nešto više rekle vaše kolege, floteri, bušači, varioci, bageristi. Čujmo ih. Zovem se Ilić Dragomir, radnik sam rudnika bakra Majdanpek na površinskom kopu. Radim na remontu teških vozila kao kvalifikovani varilac. Zapošten sam pre godinu dana, nije mi teško da radim, mada sam radnik putnik i to mi je najteže da svakodnevno putujem od kuće do radnog mesta i nazad. Odakle putujete? Iz Rudne Glave. Zovem se Stojković Slobodan, radnik generalnog remonta VK automehaničar. Ovim poslom se bavim 15 godina. Stambeni problem sam rešio od 68. godine. U vezi posla ne bi imao mnogo šta da kažem. Ako čovjek radi sa voljom, posao je neosporno težak, ali ako čovjek obavlja nešto sa voljom, onda nema poteškoća. Zbog čega je vaše radno mesto beneficirano? Radno mesto je beneficirano zbog uslova rada. Mislim, samih ovih uslova koji su ovde u ovoj novoj hali malo teži. Zbog, šta, na primer? Osvetljenje nije rešeno, dnevno svetlo, mislim, nije rešeno. Onda slabo je rešeno sa grejanjem. Promaja velika i tako, inače može se. Bolje je ipak unutra nego napolje na otvorenom prostoru. Zovem se Petrović Radiša, radim na radnom mestu Kave Bageriste. Što se tiče same proizvodnje, učinak nije veliki, ali nemamo dovoljno broj vozila da bi ostvarili taj učinak koji smo dobili. Posao što se tiče, nije to veoma težak, to je lak posao. Sama smena pokazuje da je veoma mlada, prosek je od 26 do 30 godina u smeni. U čemu je draž tvog posla? Pa ja bi i preporučio mladima da se bave, ali to je najteže, što veoma teško, ako dolazi samo do kave, diplome, veoma teško se dođe do VK. Zbog čega? Pa dobro, sad je i otvorena ova škola gore za više obrazovanje, ali i tu je veoma, nije usklađeno sa našim poslom, treba po smenama mi radimo da bi se to više vodilo računa, da ne radimo po smenama, već da radimo samo u prvoj smeni. Kaži mi, koliko ti u jednoj smeni na bageru tovariš materijala? Pa to sve zavisi od vozila. Ako imamo dovoljan broj vozila, to može da se tovari 100 tura, 120, 130, ali to retko. Imaš li hobi? Pa, moj hobi je folklor. To je najviše i pomalo sa fudbalom. Zovem se Srbulović Bojanka. Trenutno radim u konstrukcionom birovu PUS-a. Na ovom poslu se nalazim već 10 meseci i mogu reći da sam poslom onako zadovoljna. Je li to prvo radno mesto vaše? Da, to je moje prvo radno mesto. Nalazimo se u restoranu Društvene ishrane, pa bih vas zbog toga i pitala u kojoj meri ste zadovoljni asortimanom i pruženim usluga, da li je higijena na visini, šta možete o tome da kažete?
Pa restoranom mogla bih reći da nisam baš toliko zadovoljna. Ovde ima dosta jela, ali ponekad se desi da uopšte i nema, sem suhomesnatih proizvoda i tako, i to u vrlo slabom izboru. Higijene mislim da je ipak na nekom nivou, ali i to bi trebalo da se poboljše. Zovem se Bojkić Adam, ovim poslom, gumarskim poslom, bavi se oko 15 godina. Radio sam 9 godina na održavanje transportera na drobljenju, a sada 2 godine od kad se nalazimo ovde, ovde priroda posla nam je svakojaka, održavamo mi transportere u flotaciju, a u radionicu ovde se bavimo protektiranjem gume, izradu tehničkih roba, otklanjanje raznih farova u flotaciju, u separaciji. Što se tiče težine posla, poslu jedino kad uvek idemo kompletno predviđeno planski, idemo na otklanjanje svih problema, inače kad iskrsne neki nepredviđeni kvar, onda ostajemo i po 32 sata, po 42, zavisi dokle god ne otklanjamo kvar da bi proizvodnja počela da radi. Šta je ono lepo u vašem poslu? Šta vas je zadržalo da toliko dugo ostanete na ovom radnom mestu? Pa, toliko dugo me zadržalo da ostane u ovom poslu. U prvom redu drugarstvo, zanimljivost rada, jer vulkanizerski posao je ipak posao koji zahteva preciznost, strpljivost i tako dalje. Šerbanović Ilija. Vi ste? Bušač. Koliko dugo radite na ovom poslu? Na ovom poslu radim 13 godina. Zašto ste sa dubinskog bušenja prešli na ovo takozvano primarno? Zato što na dubinskom bušenju uvek sam na terenu i malo je i lošije za rad na dubinskom bušenju, pošto tamo se radi sa isplakom i zimi jako se smrzne, a mora da se radi, nema od čega da se platimo, nema od čega da dobijemo lični dohodak dok ne radimo. Mora da se radi, a malo je lošije za rad tamo. Znači ipak je na primarnom bušenju lakše? Lakše nego tamo, zbog toga što sam stalno u mesto. Jeste iz Majdanpeka? Iz Debelog Luga. Svakog dana putujete? Svakog dana. Koliko već godina putujete? Pa ovih 13 godina dok radim ovo. Zovem se Nešak Radnila. Radim sam hemijske laboratorije, radim 10 godina. Na radnom mestu radim da se određuje procenat bakra u koncentratu. Radimo trenutno sa jako malom radnom snagom, pošto je sezona godišnjih odmora i ipak sa jako malo radnom snagom uspevamo da realizujemo plan. Zovem se Mladenović Staniša, radim u flotaciji na radnom mestu poslovođe mašinskog održavanja. U flotaciji sam došao 70. godine, a 75. tačnije 21.4.75. sam postavljen na radno mesto poslovođe. Radno mesto poslovođe u ovim uslovima, odnosno u flotaciji, pa nije baš zadovoljavajuće, nije baš na toj visini koje bi trebalo. Rad sa ljudima u ovim uslovima je prilično otežan, jer znate kako, uslovi rada u flotaciji su prilično nepovoljni, a i sam kvalifikaciona struktura radnika u flotaciji zahteva tako da ima ponekad izbiju poneki konflikti i nesporazumi. Imaju ljudi svoje lične probleme, kućne, onda ne znam, malo poljoprivrednih radova, tako često izostajanje sa posla izaziva negodovanje, a poslovi flotacije, odnosno problemi flotacije su takvi da treba se stalno angažovati i u svim mogućim smenama, u prvoj, drugoj, trećoj smeni. Jedno, a drugo, i svi programi koji su početkom godine zacrtani zahtevaju za ispunjenje plana. Tako da meni, kada radnik odsustvuje sa posla, vrlo se nađem u nezgodnoj situaciji, neizlaznoj situaciji, kako da nađem ljude da bi otklonio neki kvar, pogotovo kad je u pitanju neki veći kvarovi na ovim radnim grupama mlinova, kako mi to zovemo, pogonska grupa. U ovo vreme kada su ovi topli letnji dani, sparni dani, mi najviše tada imamo i
zastoja, havarija i lomova. Juli, avgust, mjesec najviše imamo zastoja. Jedno, drugo, samo zagrejavanje flotacije povećano time što se zagrejavaju i reduktori, i zupčanici, i elektromotori. Sve to izaziva povećanje temperature u flotaciji.